Mnogi od vas su mi pisali da snimim jedan video o ishrani, šta to jedem tokom dana, kako se hranim, tako da danas ćemo snimati sve, počevši od doručka, ručak, večeru i sve ono što ide između. Krećemo sa doručkom koji je vrlo jednostavan, znači imamo 3 kuvana jaja, pečenice, mešani sir, ajvar i 1 ili 2 tosta, naravno uvek tu je i čaša jogurta, tako da moram da napomenem da se doručak prilično razlikuje da li je u pitanju vikend ili je radni dan. Danas je nedelja, tako da ne radim. Kada su u pitanju radni dani, nemam toliko vremena i izbora, pa koristim neku alternativu, ali kasnije tokom videa ću vam pokazati i to, jer tokom vikenda, ukoliko ogladnim, često tu alternativu za doručak iskoristim kao užinu. Tako da, ajmo sada na doručak da bismo imali goriva i snage kasnije za trening. Što se tiče suplementacije, pre ili nakon doručka popiću 1 mericu ovog kreatin monohidrata, ujedno to je i cela doza za čitav dan i jedan cink, takođe 1 tabletica dnevno, tako da hajde da razmutimo to u vodu, da popijemo i spremni smo za nastavak dana. Ja to ovako zajedno uzmem cink. I onda ostatak kreatina pijuckam tako. To je to, idemo dalje. Nakon doručka ide jedna domaća kafa. Ne koristim nikakav pre-workout, znači kofein kroz običnu kafu ili espresso kafu je ono što mi je dovoljno. Nastavljamo dan, trening sledi, tako da ostanite da vidite par kadrova s treninga i prelazimo posle toga na ručak. Ajmo! I posle dobrog treninga treba dobro jesti, tako da za ručak juneća pljeskavica u tortilji,
sa par nekih priloga i povrća. Tu je i batat, ovaj slatki krompir i jedna limenka pepsija. Ajmo da ovo pojedemo i posle ručka može jedna kafa i ne mora, zavisi od dana do dana kako sam spavao i slično. Naravno, ljudi, ja nisam nikakav nutricionista ili bilo šta slično, po struci sam inženjer, tako da pristalica sam toga da se svako drži svog domena i onoga u čemu je stručan. Ideja ovog videa je samo da vam pokažem šta ja to jedem, najčešće kako izgleda moj prosječan dan, bez preporuki da i vi to treba tako da radite i nekih sugestija da je ovo jedini ispravni način. Daleko od toga, postoje ljudi koji to rade mnogo bolje i kvalitetnije se bave ovom tematikom. Ja opet kažem, držim se onog stanovišta da je trening mnogo bitniji od ishrane. Ja jedem i brzu hranu, jedem svašta, volim slatko da pojedem. Naravno, trudim se da izbjegavam pekare, previše slatkog, sokove i slično. Što se tiče užine, imamo ovsenu kašu sa nekoliko dodataka, znači osnova su ovsene pahuljice, stavljamo jednu mericu whey proteina, izolata, čija semenke, borovnica i inače koristim onaj grčki jogurt, ali pravi grčki jogurt, ne grčki tip jogurta, to obratite pažnju, bacit ću vam ovdje koji koristim. Ovih dana je neka nestašica, u Maxiju ga nema, tako da stavit ću ovaj običan balans jogurt, ali dakle ili islandski jogurt ili grčki jogurt, ali pogledajte sastav pravi, onaj koji ima visok procenat proteina. Sad ćemo to da smućkamo i to će biti užina, a radnim danima, to sam rekao ranije u videu, jednostavno na poslu mi je zgodnije kada dođem da ovo sve napravim i to bude najčešće moj doručak od ponedjeljka do petka. I došli smo do posljednjeg obroka u danu, večera. Kao što ste mogli da primetite, jedem dosta mesa, stvarno nikad nisam vodio računa da zapisujem ili bilo šta slično koliko unosim hidrata, proteina, kalorija tokom dana i tako dalje. U suštini moja kilaža tokom godine ne varira, kilo gore, kilo dole, možda leti imam 1 kilogram manje, obzirom da se više krećem i više trošim, ali moja kilaža je uglavnom 94 do 95 kg. Za večeru imamo pileći file, krompir i malo senfa i to je to što se tiče obroka. Sad ćemo pojesti ovo i za kraj ću vam pokazati koji je to suplement koji pijem pred spavanje i zašto. Večera je gotova, još uvijek nije vreme spavanju, ali čisto da vam pokažem, dakle, pred spavanje pijem magnezijum bisglicinat, ja koristim ovaj Teranovin, cena mislim da je oko 2600 dinara, malo je možda skuplji od konkurencije, ima 50 tableta unutra, ali mislim da je dosta kvalitetan i ne škodi stomaku ništa, barem u mom slučaju. Preporučeni dnevni unos koji piše na kutiji je 2 do 4 kapsule. Ja lično uzimam 2 do 3. U suštini pomaže mi da bolje spavam, pomaže oporavku, tako da ako sam imao možda jači trening tog dana, uzet ću 3 kapsule, u suprotnom 2. Nekad i zaboravim da popijem, ali to je što je. Sve u svemu, nadam se da vam se svideo video, pišite u komentarima kako vam se čini i vidimo se naredne subote. Pozdrav!